Pozdrav ljudi, dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas pravimo musaku od tikvica. Sad ću vam pokazati kako to ide. Znači, tikvice smo ogulili, narezali na ploške. Možete ih narezati na veće ako želite. Posolite. Ovo je malo veća tikvica. To je iz naše bašće, pa onda te su malo bolje. Tako, okrenete, dobro posolite. Ja je tako pravim, mislim da je tak najbolja. Sad ćete vidjeti malo luka u granulama bijelog. Okrenete. Tako. Malo, ne treba to nešto previše, to toliko malo, samo da miris dobije. To je to. E sada, tikvice močite u brašno i kratko popržite, toliko da dobiju boju. Sad ću vam pokazati, znači samo namočite tako. Ja sam ovo pokazala vama samo kako se radi u početku. A ovdje sam već ispržila nešto tikvica. Evo, pogledajte, malo imamo problema sa svjetlom jer struje nestalo. A htjela sam vam ovo snimiti. Znači, pržite ih ovako, otprilike, da budu, da dobiju malo boje. Moje su evo ove pri kraju. Okrećem s druge strane, još malo i vadim ih van. Tako pripremljene tikvice slažete u tepsiju. Ovdje imamo meso mljeveno kojem sam stavila luk pržit i dodala paprike malo. Ne dodajete tu vodu, samo začinite. Evo, ja ću sad začiniti, jer to još nisam napravila. Jako lijepo se dinsta. Tako. E, sada ćemo dodati malo začina. Malo pekete. Malo soli. Malo pibera. I to je to. Sad ćemo to promiješati i ostaviti da nam se zdinsta. Dok god ta voda ne ispari van. Kad ispari, onda ćete vidjeti kako ide dalje. Evo ga, tikvice su nam ove gotove. Vadimo ih van i stavljamo druge. Malo problema ima s brašnom, ali dobro je. Tako. Ajmo sad ovo staviti. Znači, stavljate ih na ulje ili mast, kako ko želi. I samo ih prepržite s jedne i s druge strane. Evo ga. I sad dok se zaprže, slažete ih u tepsiju. Evo nas ljudi, tikvice su se ispekle, to jest ispržile malo. Sada ćemo ih slagati, samo malo da uzmem sav alat, ovako. To je to. Pogledajte meso. Tekućine nema, isparila. Znači, to je sad to. E, sada, malo sam pouljila ovaj tepsiju u kojoj slažem te tikvice. Znači, slažemo ih ovako. Ovo su malo mlađe. Vidi se po... Znači, naslažete red tikvica, red mesa. Jednostavno.
A jako fino mi je to jelo. Tako. Znači samo slažete jedno na drugo. Tako. Sad popunimo taj dio tu. Ovo je ona velika. Mi ćemo ovako staviti. Tako. To je to. Sada ćemo staviti mesa. Znači mesa se začinite po volji. Kako ko voli. Sada ćemo malo sira ovako ubaciti. Volim malo staviti sira radi tog mirisa. I opet idemo. Red tikvica. Jako brzo gotovo. I to sad stavite dok završite s tim slaganjem svim u rernu na 200 stupnjeva par minuta i to je to. U biti sve je to skoro gotovo, samo malo da se još zapeče. Evo, pogledajte. Jako lijepo izgleda. E, to je to. I opet. Meso. Možete vi staviti više mesa, ja namjerno neću više mesa. Tako lijepo miriši, samo da vam mogu bar malo približiti taj miris iz kuhinje. I tako dalje. Vidimo se kad završim. Evo nas. Ovdje smo pripremili jaja kojima ćemo to zaliti. Znači, dodat ćemo još jedno, ne bude 5 jaja. Ipak bude finije. Znači, ovo vam je musaka od tikvica na moj način. Ovako, koje ćemo malo posoliti. Razmutiti. Tako, ovo smo složili. Sada ćemo dodati još gornji red. Znači, širite ovo tikvice. Opa. Malo se. Ovako ćemo. Pak je zgodnije s prstima. Evo ga. Znači, potrošili smo sve tikvice koje smo stavili. Ovako, ovo ćemo malo povući, tako. Eto. A ovo nek bude tu. Evo ga. To je to. Sada ćemo staviti još ovaj ostatak sira što je ostao. Odozgora. Neko će reći ne ide sir, ne ide ovo, ne ide ono. Probajte napraviti tako pa ćete vidjeti kako je. Imamo vrhnje za kuhanje koje ćemo isto politi malo po... Tako.
sveća. I sada ćemo samo ovdje zgoru zaliti jajima. Op, negdje ide više, negdje ide manje. Nema veze. Evo ga. Tako, to je to. I sada u pećnicu, 200 stupnjeva, 10 do 15 minuta i ručak gotov. Ništa, vidimo se na degustaciji. I još nešto, da. Preplatite se na naš kanal, sve vam je besplatno. Besplatno, ništa vas ne košta, a nama puno znači. Ekipa, dobar dan. Evo malo i mene u videu. Supruga je pravila ručak. Ja sam sad došao s posla. Pa me je čekala da probamo. Napravila je musaku sa tikvicama. Tako. Lijepo izgleda. Imala je problema kod kuhanja. Nestalo je dva pod struje. Ali isplatila musaka izgleda prekrasno. Sad ćemo vidjeti kakva je. Jedino ne znamo kako će snimak izgledati, jer kaže supruga da je bilo tamno dosta, da. Pa je koristila neku bateriju radi za rasvjetu. Vidit ćemo. Ako snimak ne bude dobar, nećemo ga stavljati. Ako bude polovičan, nemojte zamjeriti, nije do nas, nego viša sila. Šta ima kod vas? Malo smo sad stali sa snimanjem, supruga je bila nešto bolesna. Pa nismo mogli snimat. Sad je malo prizdravila. Pa krećemo opet u nove pobjede. Imamo neke recepte koje vam moram prikazati. To napraviti. Malo nas i posao tišće sad u polju. Kombajniranje kukuruza je krenulo, pa malo nas kiša muči. Prije je bila suša, sad je kiša, ko bi nam ugodio. Doći to sve na svoje, pa ćemo se mi opet družiti više. Idemo mi sad vidjeti šta je gazdarica napravila. Miriši lijepo. Miriši super. A lijepo izgleda. Fino je mekano. Iskreno nisam jeo još ovak sa tikvicama. Uvijek se pravi sa krompirom. Krompirom, da. I? Sunce ti jebe. Pobolje s krumpirom. Jel da? Da. Ne znam, malo više ima poslanik s krumpirom, ali je fina. Ljudi, ovo je savršeno. Prvi put u životu jedem, znači, musaku s tikvicama, uvijek se to pravi sa krumpirom. Da, da, uvijek. Inače, nisam baš neki ljubitelj musake. Svako, većinom nameću puno krumpira, ono, malo mesa, debelo narežu krumpir i svaš nešto. Ali ovo, bolesno dobro. Znači, ovo morate probati napraviti i pišite u komentare kako vam je ispalo. Ja sam zadovoljna. Ono da je dobro. Ovo je savršeno. Ovo je predobro. Samo salata je to. Probajte ovo napraviti. Nećete požaliti. Nisam bio doma dok je supruga radila. Nisam vidio kako je radila. Šta god je radila, a ovo je savršeno napravila. Ne. Znači, tri put bolje nego s krumpirom, pet put bolje nego s krumpirom. I što je najbitnije, tu krumpir uopće ne fali sad. Ne? Ono da. Može se krumpir dodat, ali nema potrebe.
tikvice su stvarno... Tikvice smo dobili od Prijaka i prije. Da. Hvala vam za tikvice. Prijak, Prija. Odličan. Recept savršen. Ljudi, probajte ovo napraviti i pišite u komentare kako ste zadovoljni. Ovo je stvarno odlično. Neću dužiti video, lijepo ćemo vas pozdraviti. Zahvalit ćemo vam se što nas pratite, podržavate. Prešli smo 2500 pretplatnika. Da smo se malo više potrudili zadnjih 3-4 tjedna bilo bi još bolje, ali supruga je bila bolesna jako i nismo mogli snimati. Hvala vam na svemu. Opalite, ako vam se video svidio, neki lajk. Ko se nije pretplatio, pretplatite se, sve je besplatno. I vidimo se uskoro u nekom drugom videu. Pozdrav ljudi. Bog. Pozdrav, bog. Ovo ne da je dobro. Uspjela sam te, znači, iznenaditi. Ma, nisam mislio što bi tako. Ovo gore sira. Mhm. Ali malo. Nisam puno sira da dam. Ovo ne da je dobro. Ovo ćeš praviti opet.